Lignjoslave! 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 U redu, Nasešću. Sunđer Bobe, šta je bilo? Znaš li koji je danas dan? Dan nerviranja Lignjoslava. Ne, blesane, to je 15. Danas počinje procenjivanje za radnika meseca. Sunđer Bobe, zar ne znaš da su te nagrade nameštene? Kako to misliš? Keba Kraba ti daje tu nagradu da bi radio više za manje para. Lignjoslave, to nije istina. Dajem je zato što radim više. I ti bi mogao da je osvojiš kada bi se više trudio. Zašto? Da mi okači sliku na zid srama. Lignjoslave, grešiš. Ne treba da se stidiš ako si ponosan na svoj posao. To je jedino što vredi. Ako treba, Sunđer Bobe. Ali bit će teško odlučiti. Nema izrazitih favorita. Pazi se, Sunđer Bobe. Lignjoslav preuzima vođstvo. Možda će se na zidu pojaviti novo lice. Tako je, Sunđer Bobe. Možda ti se prikrade. Kako sam dozvolio da kvalitet mog rada tako opadne? Šta to radiš? Pečem pljeskavice. Gubiš se, zar ne znaš da je ta nagrada budalaština? Upravo je, gubim se. Molim te, nemoj da kažeš gospodinu Krabi. Opale bi mi šanse da osvojim nagradu. Već sam ti rekao da je ta nagrada glupost. To nije istina, Lignjoslave. Kao i ova kapa, ta nagrada je simbol. Ona je simbol tvoje gluposti. Ne, Lignjoslave, ne. A ovo simbolizuje šta ja mislim o tituli radnika meseca. Iskusni radnik uvijek ima olovnu ciglu ispod kape. Poslednji put ti kažem, ta nagrada je sprdačina. Šta ako je Lignjoslav u pravu? Šta ako te nagrada prevara? Znači li to da je sav moj rad besmislen?